Da li je Nemanja nastradao posle skoka sa skakaonice ili pak sa ivice bazena, kao i da li je neko skočio na njega te se dečak utopio, iz tužilaštva ne žele da govore, ali je obdukcija nezvanično pokazala da je smrt nastupila utapanjem. Roditelji kažu da imaju informacije da je bilo propusta. Mnogi kažu da je propust nadležnih sa košutnjaka. Javljaju se deca, a i stariji koje znam i koje ne znam. Nije imao pasekotinu na glavi kako se pričalo. Ne znam kako se sve dogodilo, ali činjenica je da je tog dana bilo previše ljudi na bazenu, da se reagovalo kasno, zbog čega sam izgubio dete i zato ne želim da se takve stvari ponove nekom drugom. A da neko nije radio svoj posao, smatra i bivši radnik na bazenu zadužen za bezbednost. Bazen nije smeo da bude otvoren iz razloga što na njemu nisu bile, kako zakon nalaže, medicinska sestra i lekar. Dalje, bio je 13 spasilaca, to je manji broj od dozvoljenog, trebalo je da bude 15, a po onome koliko je bilo posetilaca, trebalo je da bude najmanje 20 spasilaca. Što se tiče dalje, skakaonica nije smela da bude otvorena. Ako je već bila otvorena, onda nikako nisu smela da rade dve skakaonice paralelno. Da medicinsko osoblje nije bilo na bazenu pokazuje i snimak sa nadzornih kamera van kapija bazena. Iz uprave bazena nakon nesreće izjavili su da je dečak radio salto i tom prilikom verovatno slomio vrat. Roditelji ipak u tu verziju događaja ne veruju. Ja ne verujem u to. Moj sin ne bi radio salto i nikada nije radio salto na bazenu. Čuo sam da je jedan spasilac rekao da je do nesreće zapravo došlo tako što je mog sina neko poklopio, skočivši ubrzo nakon njega, i to je ono što želim da saznam. Danas iz Uprave Zavoda za sport i medicinu sporta, po čijom su nadležnošću bazeni na Košutnjaku, nismo dobili nikakav komentar u vezi sa pokretanjem istrage, kao ni odgovor na pitanje dokle se stiglo sa internim prikupljanjem podataka u vezi sa ovim slučajem. Milena Prodanović, Televizija Nova.